Igrica ima toliko bugova da to nije normalno. Fiksu jedan po jedan, mada dodaju svaki, sa svakim patchom izlazi po još jedno, dva, tri. Tako da no. Jebem ti kevu. Čupavi, upadni, brzo. Čupavi dok ga ne nišani, brate. Zakucala me igrica. A, da sam, ja sam. Spopadnite gu. Bacajte gu. Ovaj black knight je izgubljen, brate. Pam, bezi pravda. Black knight nema shielda. Šta zašao? At this point, ja nemam pojma što zašao. Kako bre? Dobre, bravo, ovdje još jedan dan osim ga pravo. Kako ja uvek ne jebem? Ne znam što ti kažem, mate. Ne brini se, ja sam najbožešći. Mora nekad i pasivno da igraš, meni to treba definitivno, nemam nikakav VR. A, fuck, ovo... Hoćeš zeleni? Hoću, vrlo rado, daj mi to. Ima neko small ammo. Izvolite. Fuck this. Gde se luka? Ljudi dole, bow. Čekaj. Ko mi to ukrao, bowler, majke, nekada bijem. Imam, brate, evo, bandages. Čekaj. Imam, stavi ga. E, nemojte mene da rušite, molim vas. Da, ono, nijedan. Nije više materijala. Fuck. Skinuo sam ga, to je dobro. Skinuo sam ga. Podriži drugara, podriži drugara. Nula glava, glavna, to je to. Ja sam useo na glavu. Mislim da... Ne treba bow od onog lika. Mogu ja da uzmem ovaj... Ako ima neko small ammo, neko ima... Ima jedan mini preko. Ima ja isto. Aki brate, si realan! Pokušavam to da postavim. A zašto kad ima medkit? Pa ne, treba nama. A ja nemam! I mini se ovdje ne ponesem. Jedan je bio samo. Pa imam pet. Dropovi te jedan. Ako imaš samo jedan, bukvalno nosi nešto drugo. Imam pet. A, okej. Inače, čupovi, samo da si se malo okrenuo, imao si onda campfire, vidi koliki je. Samo što, ono, ne znam da si žurio. To su mi bili minis i big, i onda mi znači bilo postavim campfire i završi se. Ne da igrit smo bugovana. Ko sam stao na campfire i pao sam. Na campfire, ali na campfire sam pao. Ne na zipline. Ja sam danas, znači, lik mi je srušio rampu, ja sam pao na tri rampe, sa tri rampe sam sklizao, pao na pod i pao, i poginuo. Talja, kako stojiš s materijalima? Očajno. Jebo se. Pun shield od oko mene, možda neko da nas... Pa evo da ga iskoristim. Ima i digl gore, ako neko hoće. Ko neko ti ima small ammo, izvini? Ja imam. Imam ja, ti treba. Baci malo. Eto. Thanks. Nice. Kod mene ljudi. Jedan. Pa to nije baš kod tebe, to je daleko nešto. Ne, to je odmah ovdje kod mene. 157. Bro. Upadam. Rešujete ga sad. Jebo majko, odu kurac. Ima mnogo ovih impulsa. Znam gdje je otišao, brate, ali... Mora da ima negdje bliži drugara. Ajno su drugari. Da li moguće? Kako to nije bilo hit? Mrtav. 35 shielda.
down sam. 157. Tu počeo da srče, it's getting intense. Ne, ima shielda. Pa down on jedan. Sam bez health. 35, mrtav. Ne sad nam trebali da se ostalo boli kurac. Možete pogoditi sve te oružje. Ništa nema, kad materijala, nešto nisam uzao. Mora krenu nazad. Ja sam uzao, nisu imali oni ništa. Bukvalno, ja nisam uzao uopće. Ja sam uzao, brate, imali su 150 voda. Znači imam dva jump standa. Pa mogu se sjeti, to kao što odmah. Pa sad sam tek video da imam. Stavljam, ne? Ode, ne, ode. Stavljaj, ode. Wow. Gdje si ti? U shift-u. Jebo sranje. Daj mi menis. A, ja sam ga najbosan. Daj drugi jump, daj drugi jump sam brzo. Vatam štoru, vatam štoru. Nisam tu mislio. Nema veze, stižemo, stižemo. Vatam štoru. Budit će me dva tima, bre. Kobe? Kobe? Dva puta po 100, dvojica po 100. Kobe? Laser man? Jel, jeste vi čuli mene da sam pukao iz heavy sniper? Da. Kobe? E pa pukao sam, on mi nije registrovao da je pukao. Kobe, jedan down. Još jedan down, upadaj, upadaj brzo, brzo, brzo. Na što im radim? On me sramota, Kevin. Mrtvi si. Svi su mrtvi, da? Da, da. Bro. Well, thank you very much for your assist downs. Assist downs. Stone. Materijale imaš? Idemo neko skar, a? Imaš materijale? Imam ja. Da, imam 600, 300, 150. Ja imam 100, 200, ništa. Ajde malo drveće. Možda. Imam healer, ali zato nosim sniper i bolt. E, dođite ovdje na brdo, da se ne healova. Nosi 3 snipera. Ja imam jedan campfire. Imam još 2. Koji ammo, koji me treba? Meni ne treba ništa, imam sve. Italija. Jedino pump ako imaš više, pa to bi moglo. Koristiš bowl, a? A. Koliko imaš? Trenutno ti imam 50, mislim nije mi potrebno baš, ali čisto ono. Dođite ovdje. Za svaki slučaj. Jel ima, ko je rekao da ima snajper viška? Ja. Ja ništa. Dropi mi. Što sam malo vidio ljude koje ne mogu da pogodim nikad bovom, sigurno. Baš tu ispred. Osti stones. Viš ovo desno? Lidero? Noko, mrtav te se teči. Čekaj, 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 čekaj. Taj unutra je mrtav, taj unutra je mrtav, da, da. Taj unutra je mrtav, ubio sam ga, ubio sam ga. Ja ga čupam sa heavy sniperom. Polako. Ljudi, ljudi od ozgo. Da, da, ljudi od ozgo nas gađaju, baš to odatle. Ja više ne vidim gdje da su ovi ljudi. Huh, odlako. Kako ti ne bih hit? Jebe me sad što ti dihati, ja? Spasno ti život, jer su upucali pravo moj zid. Ja, gled čupu, čupaj što si jedan jedan odali kvar. Ali čupa lud. Noko on drugi. Ali ovaj je lud. Dvojicu sam noko. Ovdje li, od mene. Bravo. Luka dao na ovdje. Konačno, brate. Mrtvi.
car, konačno brate, danas da dobijem jedan. Neki heal. A oni seljaci su na vrhu ovog sranja, brate. Da. Kod mene imaš minis, jedniš. Imam ja, koliko hoću minis. Krećite se, dok ti mi bovo gore. Za malo su pogledali tomato heada u glavu. Imamo ovamo campfire, ajmo na campfire ljudi. Ma jebo campfire. Imam ja campfire, samo se slonite sa linije vatre. I to u mogućnosti negde gde vas ne vide. Lago. Vratilo me nazad jedno 2-3 koraka. Samo se slonite negde gde ne mogu da nas, baš bukvalno ne mogu da nas vide. Jedno na njih barem pikuje brate da ga uništim. Jer Italijan ide su meni gradi, a ja idem iza njega brate i putam. Stop rest. Pa podići će ga bez obzira, ne možemo mi da engage'ujemo tek tako. Niko nema jumpscare. Plus, ja nemam ništa ni za healovanje kam... Plus... Nemam dovoljno materijala. Treba mi mogu da... O, rizično. Tačno sam nadao će neko da se nekako. Do. Penjice brzo. Možemo da se uhvatimo za ove gore? Možeš, možeš. Spajam nas da nas ne sruše. Dobro. Kurac. Samo što nisi trebao ti da me dižeš. I'm sorry mate. Ali ja smrt. Čupaj samo ti imam. Takvi, takvi, dođe vamo. Oni su lirapovani u pičku materinu, da znaš. Znači, mnogo su, snajpao sam trojicu ili četvoricu ukupno. Imam launchpad, čekaj da se nahilam, imam ono što bacimo. To si mogo malo ranije da kažeš da imaš launchpad. Da, bukvalno to je mogo malo ranije skažem. Bukvalno izginuli smo. Malo, a jebi ga, malo pred Luka rekao da ima više, stavio sam da ima. Pa brate, stavio sam dva, bio... Da, bukvalno dva je postao za dva minuta. Moja greška, tek sad sam je onako provada da imam. Češaj, plak. Tako je provam nešto. Fuck, brate, pomeri se mnogo levo. To je bilo mnogo glupo, to je bilo mnogo glupo, to je bilo mnogo glupo. Moram da nađemo natural cover. Da ne mogu da nas uništavaju. Zona. Ja, sniperom, opet. Oni moraju da siđu odatle. Nadam moraju. Okej. Imam ideju. Gdje mi ja? Dođe vamo. Manš pet skroz dole u zonu. I samo ih čekamo. Jedan ima boler. Jep, ne. Jedan je mrtav. Moram se da čekam na ovo sranje. Nice block. Teo da kidem. Bro. Znači, puca ga lik, ne skid... I zadnji metar ga pogodi za 60.